U današnjoj emisiji imamo vrlo interesantnog sagovornika. Pričat ćemo o svetu fudbala i biznisa definitivno, jer fudbal je postao veliki biznis. Nekadašnji fudbaler, sadašnji sportski funkcioner koji već godinama radi u fudbalskom klubu Čukarički, koja je jedna posebna priča, bar kada je srpski fudbal u pitanju. Naš sagovornik je Vladimir Matijašević, popularni Matija u fudbalskim krugovima. Evo, nalazimo se ovde u prostorijama Čukaričkog, u kome ste praktično poslednjih 10 godina. Mi ovaj razgovor vodimo od 2023. godine, baš nešto malo pre pričali smo, vi ste 2014. došli ovde, je li tako? Avgust 2014. Sad kad gledam i kad znam ranije kakav je bio Čukarički, dok ga nije preuzeo novi gazda, je li tako? U stvari, stari gazda nije bio u tom smislu gazda ulaganja para i tako dalje, ali ovo sad deluje zaista sjajno. I ovo je samo početak cele priče vezana za Čukarički. Pa ja se nadam da je ovo početak cele priče, jer imamo u planu taj trening centar koji mislim da će biti vrlo brzo i renoviranje našeg stadiona koje, opet kažem, mislim da će brzo početi. To je papirologija sad u pitanju. E sad, krenuli smo, kako bih rekao, od pozadije razgovora, ali nebitno. Šta ćete vi konkretno da uradite kada je stadion u pitanju? Kada su u pitanju tribine i tako dalje, to me interesuje. U razgovoru sa Draganom Obradovićem pre baš par dana smo pričali da će u oktobru ili novembru krenuti renoviranje istoka, jer za to je samo potrebna dozvola za rekonstrukciju, tako da ćemo lakše dobiti. A onda kasnije treba da produžimo zapad sa obe strane i gde je mali teren, tu će ići još jedna tribina. A onda kasnije, ako bude išla četvrta tribina, to mora zemljište da se reše neke stvari sa opštinom, državom, već stvarno ne ulazim u to. Time se bavi njegova pravna služba. Dakle, u svakom slučaju planirate da budu sa tri strane tribine, je li tako? Pa mi planiramo i sa četiri, a da li ćemo uspeti sa tri će biti sigurno, a mislim da će biti i sa četiri, nema razloga da ne bude kad već se nešto pravi, treba do kraja da se uradi. A zgrada u kojoj se nalaze, zgrada u kojoj je zapadna tribina, s tako izrazim, šta će biti sa njom? Će nešto renovirati tu ili ono sve? Ona će biti cela, produžena, znači do ulaza, ovamo jedno 20-30 metara, možda i više 50 i tamo. Isto toliko i tu će se napraviti i slačionice, teretana već ima, produžit će se i igrači više neće izlaziti od ozdo, što bi jedan naš trener rekao, gradi mi lift, nego će imati direktno, pronaći će se on, nego će imati direktno gore izlazak na teren i sve, mislim da će biti lepo. Mislim da je jasno o kom treneru je reč, ali nećemo da potenciramo. O drugu jedno. Da, simpatični jedan Bucko. Ali da se vratimo na početak cele priče. Vi ste ono što bi se rekao pripadnik u našem fudbalu trenutno te srednje generacije, pošto je 78. godište, ali ste relativno, kako bih rekao, se kratko bavili tom nekom profesionalnom karijeru. Ali da krenemo od početka, otkud baš fudbal? Pa ne, ja sam kao mali igrao fudbal u Lučanima, odakle sam i rodom. Otac je igrao fudbal u nekim manjim klubovima i samim tim gledajući njega počeo sam da igram fudbal, prvo u školskom dvorištu, kako to ide. I to je bilo drugo vreme, mi smo igrali fudbal, mi nismo znali šta je fudbal u to vreme, igrali smo fudbal što smo voleli svi. I onda samim tim sam počeo da treniram u mladosti iz Lučana. I vremenom dok sam dolazio do omladinaca napredovalo se, pa su me prebacili vrlo brzo u prvi tim. Promenio sam, mislim, 2 do 3 trenera o mladincima. Oni ljudi nisu živi, Ivan Milutinović, Zoran Đenadić prvi, Ivan Milutinović. I onda posle toga sam otišao u prvi tim kod čuvenog Jusufa Čizmića, koji je bio u Lučanima baš dugo niz godina. Bivši predsednik, čovek je preminuo, Radoš Milovanović, on je to osnovao sve i napravio, naravno, bez njega tamo i prethodnika njegovih ništa ne bi bilo. I mislim da je vrlo lep tamo centar, osto sada, da ne idem s teme na temu. Samim tim igrao sam u Lučanima posle par godina, Vojvodina, 18-19 godina sam imao kad su pitali za mene. Otišao sam tamo. Ali, izvini, jedno pitanje me samo zanima koje se tiče Lučana. Lučani su od tih 90-ih godina postali jedan vrlo bitan faktor u srpskom fudbalu. To je jedna vrlo stabilna ekipa i stabilna sredina. Pa to je predsednik Radoš Milovanović koji je to bio tada preuzeo i voleo taj fudbal. Fudbal moraš da voliš da bi nešto napravio. Realno. I mi smo tada imali tim, ja nikad neću zaboraviti, izborimo Intertoto kupom, pita hoćete li da igrate, mi kažemo nećemo. I ode Zemun umesto nas. Ali to je bilo druženje prevashodno na stadionu, mnogo ljudi, naprimer, sećam se Čukarički, Rudar Pljevlja, Lučani u drugoj ligi, Mogrem, Borbe. To su bile prijateljski, dođu navijači jedni, drugi, družilo se. I Lučani su tad, nikad neću zaboraviti, izveštaj utakmica pre
Zvezda je bila na pripremama. Mala Švajcarska u srcu Srbije. Bilo je na TV-u, ja sam bio mali tada, kažem, mlad. Tako da, za Lučani, ja sam rođen, tu mi majka živi, sestra, zet su tu blizu. Vežu me sve lepe uspomene što se tiče tog detinjstva i tih stvari futbalskih, da kažem. A u to vreme, ako se ne varam, glavni Lučanima bio je popularni Viće, je li tako? Ne. To bilo kasnije? Viće je kasnije bio i meni menadžer. To vreme je bio Radoš Milovanović Bok. Znači on je bio jedini, je li tako? Da. I on je jedini što se vezuje za Lučane, možemo da kažemo on. Sve ostalo je bilo, Viće je bio 2 godine, ja mislim. Pa mi se čelom kod je bio 100 godina. Nije, 2 godine. Viće čujem po tome što je imao takozvani Vićin kafić na Marakani, mislim. Da. Svi su dolazili tamo. Znači, znam da sa strane smo govorili, u Bože, koliko je jak ovaj čovjek kada je tu. A ne, oni, dragi Mićović, su veliki prijatelji, pa oni to zajedno nešto funkcionišu, kafića i svega. A što se tiče futbala, on je meni bio menadžer na početku moje karijere kad sam otišao u Vojvodinu. A on je bio u Lučanima slagaću, 2-3 godine, mislim da nije više. Mislim, možda grešim, ali sve za Lučane se vezuje za Radoša koji je to napravio, osnovao i sad njegov sin Neško koji nastavlja tim putem. Prelazak u Vojvodinu je bio vrlo zanimljiv jer je Vojvodina tih godina, znači to je 90, koja, 7, 8, tako, je imala sjajnu ekipu. I vaše utakmice koje smo mi takođe puštali u našim programima su bile potpuno fenomenalne, je li tako? To je prosto bilo da ne poveruješ da neko tako igra fudbal u Srbiji, recimo, koja nije bila poznata po ekipama koji igraju brz fudbal i to. To je zasluga, naravno, prevashodno Šapurića, koji je bio predsednik, direktor već, i Toše Manojlovića, koji je u to vreme bio trener. Oni su u tom trenutku presekli. Prvih 6 meseci smo mi igrali, bio je trener... Pre Toše, sad slagaću se... Sad ja ne mogu setiti u trenutku koji je bio trener. Ja sam tad došao... Ali opet, ajde, setiću se, tih 6 meseci je bilo turbulentno, onda je, da ga zovem Šapura, Toza, kako smo ga mi već zvali, napravio stvarno odličnu generaciju, odličan tim koji u tom trenutku igrao lep futbal, čak smo stigli do finala Intertoto Kupa, izbacili Bastiju s Verderom, igrali 2 utakmice, nerešeno ispali, ali je bilo gol 0-0 tamo, 1-1 ovde. Ali smo imali dobru generaciju, onda smo krenuli dobro i u prvenstvu. Posle malo, znate kako je, spustilo se, ali igrali smo lep futbal. Iz te generacije stvarno svi ti igrači mislim da su otišli negde i nešto napravili. Evo sad kad bi vratili malo, znači od golmana preko... Žilić koji je otišao u Rijeku, desno su igrali Mirko Aleksić, Lazetić, Dragić, ja, Mrdak, Šuškavčević, Bratić, Cilinšek, Leo Lerinc, Predić, Drinčić, Janković... Ne znam, Vranješ levo. Tako je. Kasnije su došli Joca Tanasijević. Da ne zaboravim nekog, opet sad vraćam film, ali stvarno dobra generacija i igrali smo lep futbal. Baš te utakmice koje ste igrali protiv Erebra i protiv tih i Baltike i protiv Bastije su bile sjajne. I bio je pun stadion. Mi od Bastije izgubimo 2-0 tamo, ali bila je energija dobra što ja kažem, uvek treba atmosfera da bude dobra energija u slačionici. Koja se prenosi na teren, a samim tim i na tribine. Ne mogu tribine da vam prenesu, mogu, tribine mogu da vam pomognu. Ali ako nemate energiju u slačionici i dobru atmosferu, i oni na tribinama to vide. I onda smo mi, ja se sećam, izgubili od Bastije tamo 2-0, iako nismo odigrali lošu utakmicu. Ali smo izgubili 2-0, sledeću utakmicu smo u Novom Sadu pobedili 4-0. Što je retkost da francuski klub u tom trenutku, koji je stvarno bio 4. klub Francuske. Ne, imali su ozbiljne puno stranaca, ozbiljna ekipa, definitivno. Da. Vi ste igrali na mestu libera, u stvari. Je li to baš onako ono što ste igrali super s iznošenim lopte? Iako uvek se pričalo da oni koji igraju libera u stvari treba da igraju zadnjeg vezna, je li da? Ali dobro, u to vreme je bilo malo drugačije. U to vreme se drugačije igrao futbol. Svi su igrali sa liberom. Ja sam u Lučanima igrao veznog igrača, krilo. Imao sam tu neku brzinu, pa sam koristio dobro. Ali kad sam došao u Vojvodinu, kod Pirmera, Josipa Pirmera, prvih 6 meseci sam isto igrao krilo i napred, ali dolaskom Toša Manojlović, mislim da Ristić je bio isto tu libero koji se povredio u tom trenutku, ja mislim. I on je meni rekao na sastanku, sine, ti ćeš igrati. Mislim, što je mene u čudo stavilo na prijateljskoj utakmici protiv Vardara, ja mislim. I stvarno ta prijateljska utakmica, ja sam odigrao dobro na Vujadin centru Boškov i onda su mi rekli igraćeš libero. I postepeno sam ulazio u tim, znate, i u tim utakmicama i onda igrao sam dobro, šta da kažem. Mislim,
iznenadio sam i sebe na tom mestu. Znate kako, kad se vratite, igrate nekog polušpica krilo i vratite se na liber. To stvari nije iznenađenje, pošto je Vojvodina, ja mislim, u sezoni 96-7 dobila Partizana JNA 6-5. Ne znam da sećaš... Jeste, Stojak. Neverovatna utakmica, sjajna, ali to je bilo malo ranije, jel tako? Godin dan. Ali hoću kažem da je generalno bila ta neka tendencija da se igra napadački i da... Ne, Vojvodina je igrala lep futbol. Mi smo i tada igrali futbol. Ja se sećam povele... Sa Zvezdom je bilo 1-1, pa su nas oni dali su drugi gol nešto iz naših kiksa, 2-1. Tamo mi smo do tog trenutka bili prvi, peto, šesto kolo. Nebitno je to, ali kažem da smo igrali lep futbol. Mi u Kragujevcu smo gubili 2-0 na poluvremenu, pa okrenemo 3-2. Imali smo energiju, imali smo to. Bio je i Vasković, ne znam da ne zaboravim nekog, žao bi mi bilo da zaboravim iz te generacije nekog igrača koji su tad i doprineli u Novom Sadu, igrali dobar futbol, a danas se bave nekim drugim poslovima. Vlada, Avramov, golman, svi su bili. Da, ali vi sad bukvalno imali od 20 igrača i svi su igrali. Svi su igrali, ja kažem sad opet razmišljam. Lana Jovanović je bio u mlađim kategorijama, on je dolazio. Ali pričam, svi su bili tu blizu, da kažem, time. I normalno da je Zvezda vidjela šta se dešava i pozvali su vas dođete kod njih. Ne, prvo sam otišao, to je bilo vreme bombardovanja. Nas je i to prekinulo prvenstvo, ako se sećam dobro, 99. Tako je. To je tako... proleće 99. Tako je. Tako je. I onda je prekinuto prvenstvo, a ja sam već na leto otišao u Ajek iz Atine, oni su me zvali. Ljubiša Tumbaković je bio trener. I tamo sam odigrao 5-6 utakmice i onda sam za mladu reprezentaciju u Hrvatskoj mi je pukao mišić na poluvremenu, 3-40 neki minut. I onda sam se lečio, trebao sam da ostanem još 2 godine u Atini, ali je stigao poziv gospodina Muslina Džajića, što naravno ja kao navijač Zvezde nisam mogao da odbijem. I mislim da sam doneo pravi potez. Uopšte nebitno sad ko šta priča, jer treba osetiti to i na Zvezdinom stadionu, ako sećate Bayer Leverkusena, ne znam, pre toga Dinamo Kijeva i sve te utakmice evropske. Nismo uspeli, ali Lestera, opet nismo igrali, kod nas bile su sankcije. A 2 godine sam proveo u Crvenoj Zvezdi, posle toga sam otišao na poziv prijatelja i Železnika, otišao sam kod njih da igram. Mi smo te godine stvarno bili hit prvenstva, bili smo, ja mislim, treći. Pa sam otišao... Čak drugi na polusezoni, ako se nema. Tako nešto, da. Pa sam otišao u Kinu, opet na poziv Ljubiše Tumbakovića i tamo smo uzeli 2 kupa i bili smo vice šampioni. Onda sam se vratio jer mi otac imao infarkt, pa sam se vratio, nisam ostao tamo. I došao sam da pomognem Železniku 6 meseci i te godine smo uzeli kup. Vežu me neke uspomene za kup, uzeo sam dosta kupova. Potom sam otišao u Apolon iz Soluna. Kokotović je bio trener 6 meseci i onda kada sam potpisao za Vasluju, 28 godina sam imao, otišao sam na dogovor, bio 7 dana, nisu me nešto ispoštovali, vratio sam se i rešio da napustim fudbal. No što tako rano, ipak je 28 godina su ono što bi rekli najbolje godine. Ta povreda mišića je mene dosta sputala te 2000. godine kad sam ga operisao. Možda nisam trebao da operišem, ali tad smo svi žurili. Igrali smo kvalifikacije, ja mislim, sa Engleskom. Za mlade. I onda, evo, oporavit ću se, ali u suštini je povreda bila malo teža i onda nisam se oporavio preko godinu dana. I znate, kad skratite malo mišić, onda su išle druge povrede, ovako, i rešio sam da napustim. Zbog agenata, zbog prevara sam napustio fudbal. I ušao u to da radim. Pa dobro, ta priča oko menadžera je vrlo zanimljiva. Oni su jako bitni u celoj priči, a opet, mislim, to je manje više stvar individualno i zavisi od čoveka do čoveka. Ja ne mogu da kažem ništa kad imate menadžera koji vam pomaže, radi na vama, na svemu, u životu. Nije menadžer samo uzme i da proda. Najlakše je prodati. Ja sam prodao odavde 50 igrača, jel' tako? Ali menadžer treba da bude čovek koji će da vam pomaže u svemu, u životu. Jer mlad igrač kad ode i uzme dosta novca, on ga brzo i potroši ako ga neko ne usmeri. Logično. Ja ovde sa svim igračima pričam, evo juče je Drezgić otišao, ja sam mu objašnjavao šta treba da radi, to je moje mišljenje. Tako je bilo i na početku, kad su prvi odlazili od Andrije Pavlovića i svih, i danas dan je, znam gde sam grešio, mogu da im pomognem u tom segmentu. Zato ja kažem prevara, ne prevara. Mnogi menadžeri rade da bi prodali i samo uzeli. Mora i da pomognete igraču kad mu je najteže i tako neke stvari. Ali tu igrači umeju da izvrdaju, što kaže, ali ajde, to je druga priča. Samo što nekoliko stvari je vezano za klubove da ste igrali i tih sezona, recimo Zvezda je te godine, a i sad sa ovog aspekta je bilo realno da Zvezda tad prođe Dinamo iz Kijeva? Pa, mislim, mi uopšte nismo svesni koliko su oni jaki kao klub. Tako je, s obzirom koliko su jaki kao klub, mi smo s njima odigrali 2 egal utakmice. Sećam se Pjanovićeve šanse, danas mi ostaje
glavi. Ovaj, tamo je bilo 0-0, ovdje je bilo 1-1. Ne, ovdje smo poveli 1-0, Branko Bošković je dao go, eksplodirala je Marakana. I onda je poznat njihov igrač dao go, nije ovaj trener što je bio u Ferencvarošu. Slagaću se. Možda Kaladze ili tako onako, slagaću se. 1-1. Ovaj, moguće, on je poslije prešao u Milan. Da, tuga je bila velika, ali lupam. Ljudi dosta puta pričaju o budžetu. Ja ne kažem da je budžet preliminaran u svemu, da je to mora da bude, ne znam, bitan faktor. Ali je bitan faktor. Zašto? Jer vi možete da kupite igrača od 5 miliona, neko od 50.000. Ja ne kažem da je taj igrač od 5 miliona bolji od ovog. Ali realno, sa toliko razlike je sigurno bolji. A mi u tom trenutku smo imali dobar tim Zvezda, ali i mlad i jednostavno vodile su emocije više i tribina nam je pomogla da to uradi, tamo je bilo 0-0, ovdje 1-1, ali to je bila realnost. Možda smo mogli, ali je bila realnost. Kako je Muslin kao, sorry, on je više menadžer nego trener? Znate kako, ja uvijek pominjam Muslina po tome, on je bio u Zvezdi, uzeo titule. Došao u reprezentaciju, odveo na svjetsko prvenstvo. Ja Muslina uvijek pominjem po tome, baš pre neki dan kad smo ovdje imali sastanak, da je francuska škola. Ja sam šef stručnog štaba, ostali rade. I kad treba, uključujem se. Tako da imao je uspeha, nema... Svakoga, svi možemo da kažemo, ja, Matijašević je ovakav onakav. Iza mene stoji šta stoji i sutra stoji. Kao i za svakog, iza Džajića, Muslina, ne znam, Piksija, sad ja da nabrajam ta velika imena, Deje, da ne kažem, svak čovjek šta je uradio iza njega će ostati. Tako da iza Muslina su ostale te dve, tri titule u Zvezdi, svjetsko prvenstvo ovdje, sad ja ne znam o inostranstvu, ali pričam. Železnik je bio hit tih godina, stvarno su igrali sjajno, i dobru ekipu ste imali i uzeli ste kup u krajnjoj liniji. Bili ste tu u vrhu fudbala, što bi se reklo? Pa sad... jesmo, tad Jaca Bulić napravio stvarno, ja sam došao na poziv Bibe Bulić. Ali Aca je napravio tada stvarno homogenu ekipu ljudi, da kažem. Bio je Acino žena, inače menadžer, agent, ne znam da li u to vreme počelo da radi već. Da, tako, mi smo prijatelji, ja sam i sa Acom i sa Bibom prijatelj. I tu je bila i Acina majka, Caca, pomagala. I nije bilo mnogo ljudi. Bio je Panča, Bojan Ostojić, sad je menadžer, bilo je, sad, da ne nabrajam. Bilo je ljudi, malo ljudi oko sebe je imao, mislim malo, posle se to širilo. Zato je verovatno i otišao. Igrali smo odličan fudbal. Ekipom Lupa, Joca Markovski je došao, Đurašković iz Lučana, Marković, Slović, ne znam, Lomić to... Johnny Mijajlović, Kiće Radovanović, Batez, Kovačević, Oliver Kovačević. Sad ne znam, stvarno je bilo... I Joca Damjanović je bio, mislim, jednom trenutku, jedna zna ste bio tu kada je on igrao i ne. Ko? Joca Damjanović isto je bio u Špicu. Da, Joca Damjanović. Pa svi igrači koji su bili poznati. Tako je, Pešterac, ne znam. Bilo dobro druženje. Tasić, više da. Ali mlađi igrači su bili od Mijajlovića, Lomića, Bateza, Radovanovića. To su sve bili mladi igrači. Markovski u to vreme, koji su nosili, da kažem, sa nama starijima igru. I bilo je dobro, bilo je homogeno dobro. Znate. Taj kup je bio potpuno senzacija. Rađa kao kapiten, sada trener, već kup je bio iznenađenje za mnoge. Bio je Šopov, ako sećate utakmica Partizan, 4-3, 4-1. 4-1 na JNA ste dobili Partizan i ubili ste. Dobijali smo tada i Partizan i Zvezdu na našem stadionu. Dobar se fudbal igrao. Taj kup je baš onako bilo veliko iznenađenje. Zvezda je tad imala, mislim, objektivno dobru ekipu. Jeste, bila odlična ekipa, ali to je kup. Još ste imali igrača manje. Tako je. To se dešava u kupu uvek. Ja kažem, mi smo sad osvojili pre 2015. kup. Partizan je bio jači od nas, mislim, po imenima. Zato ja kažem, budžet imena nekad ne odlučuju tome. Možda kad je inostranstvo u pitanju i Srbija, ali ovako ne. Kinesko tržište je bilo vrlo interesantno tih godina. Otprilike je nekako isto vreme otvoreno to istočno tržište koje se tiče Ukrajine i Kine. I vi ste praktično bili među prvima koji su otišli da igraju fudbal u kineskoj ligi. A ja sam u Kinu, kažem, otišao na poziv Ljubiša Tumbakovića i stvarno bilo mali klub, mislim mali, nije on mali klub, tu je pre nas bio Santrač. Isto je napravio. A kako se... Kako Šandun. Se... Mi smo... Bio je Darko Anić, ja od stranaca i bio je igrač iz Francuske, jedan... Sjetit ću se.
opet bio je tumba sa stručnim štabom i dobro smo igrali. Bili smo drugi, znači bili smo vicešampioni i osvojili dva kupa ta njihova, što je veliki uspeh. I tad je krenulo, kasnije se već otvorilo već mnogo više i mnogo jače, ali je bilo lepo tih godina na stvarno u Kini. Kinezi nas vole kao naciju, tako da... A kad je u pitanju novac, nije bitno nego čisto paralela neka? Pa tad nije bilo okej, bilo je dobro, ali nije kao kasnije što su plaćali lupom. Ne možete vi da poradite Emirate danas i pre 3 godine. Da. Ne možda, to je isto tako nešto u Kini. A život tamo? Pa u početku težak, ali vi imate evropske hotele, evropske restorane, sve evropsko. Ali mi smo imali tu jednu bazu gde smo živjeli, tako da smo mogli taksistu, vozača, ko već imali smo vozača i onda nas voze dalje da po restoranima. Nije bilo lako, njihova kultura je drugačija, znači oni drugačije se hrane, drugačije za stolom, sve, da ne pričam, to je drugačije. Znamo se puno igrača žalilo i da su mnogo insistirali, da ušajde, vi ste imali domaćeg trenera, ali tako? Ja. I na te nekim fizičkim pripremama, ali te neko da si u vojsci, mislim, ono. Kod Tumbe je vojska, verujte. Dobro, kod njega. Tako da ja to nisam imao problem. A kako su Kinezi to podnosili? Pa dobro, oni su navikli. Pa teško, ali su podnosili. Ono, najbolje je kad plaču, a rade. Rekao ste već, posle Železnika ste imali beše... Apolon. Apolon, da. Da, u Solunu. To sam otišao na poziv kod Kokotovića i menedžera Darka Šušnjara da pomognem. Bio sam par meseci, iskreno. Ekipa je bila ono pri dnu. Bio je Sale Radivojević, golman naš, Kokotović. I to igralo se neko vreme. Ja sam posle toga na polusezoni odlučio, jer su oni hteli da dovode nove strance, ovako sa Kokotovićem u prijateljskom razgovoru sam otišao, on to i danas dan je kaže, otišao čovjek, nije tražio ništa. Meni je bitno za sve ove godine, nijedan klub nikad nisam tužio, čak i AEK imam nagradu od ulaska u Ligu šampiona sad, gde sam bio direktor, nisam tražio, otišao sam kod čovjek, stvarno, naš savez, nikad, ni sa kim se nisam tužio. I to mi je najbitnije i to, ne znam, nosim sa sobom. Što? Pa nisam hteo, imao sam sve da dobijem. Evo ja sad mogu da tužim AEK za Tine za nagradu za Ligu šampiona, ali ja sam ljudima prosto rekao sam ne trebam, ja idem kući. Ja kažem uvek Bog vrati. Ako ste korektni i radite normalno. Rumunija je takođe negde tih godina počelo se otvara onako. Vaslui je bio klub koji igrao Evropu. I onda sam imao poziv i otišao sam tamo i stvarno sam sve dogovorio. Potpisao ugovor i odigrao prvu prijateljsku utakmicu, oni su bili oduševljeni. I sećam se, sekretar kluba, ja kažem, kad se vraćamo, jel mi je obezbeđen stan, ste otvorili račun, jel mi plaćate u to vreme, on se izlane i kaže, čekaj da te vidi još predsednik. Kako ne razumijem, ja sam potpisao ugovor i kakav predsednik. Pa zna, i onda sam provalio da je to neka, i onda je trener došao i kapite, ne da ideš, ne, ja sam u trenutku, ja sam impulsivan, pokupio stvari, otišao kući i napustio fudbal. Pa dobro, aj sad kad vratimo posle ovih godina, je li vam žao što ste se tako ponašali ili... Ne. Ja mogu da kažem da mi je žao. Nije mi žao za to. Za to stvarno ja nepravdu ne volim i uvek sam na strani. Čak i ja kad pogrešim, nije mi problem danas da kažem izvini. Tad mi je verovatno bio problem. Žao mi je što nisam imao nekog da me usmerava od Novog Sada pa nadalje. Jer mi smo tad živeli život, pobedimo utakmicu, odmah kafana ovako, onako, mislim, iskreno pričam. I nije tu problem kafana kad se pobedi utakmica, ali ne možete ako je subota, sreda, ne može. Jednostavno, organizam će kad tad doći do pucanja. Ali tu mi je žao što nisam imao nekog da me usmeri, jer moji roditelji su tad ostali u Lučanima, sestra, svi. Išao sam sam svojim putem. Ali opet, danas kad vratim film, mnoge stvari možda mi se ne bi izdešavale, možda bi danas imam, ne znam, ženu, troje dece, sinovi igraju futbal, možda ne bi bilo tako, nikad se ne zna, da ga nisam napustio tada. Ne znam, žao mi je, kažem, u karijeri, jer sam mogao da napravim više, znam koji su klubovi tada se raspitivali o meni kad je bilo u Vojvodini. Stvarno je imalo mnogo dobrih klubova koji su zvali. Ali eto, desilo se i bombardovanje i sve to se namestilo da i moja povreda posle toga. A kada je fizička sprema u pitanju, uopšte je bilo mišljenje da ste tu bili malo jači ili možda disciplinovani u okviru ovoga što sad rekli da bi možda i bolji prošli? Pa ne, ja nisam imao problem što se tiče priprema i toga, ja sam mogao da trčim koliko hoćete. Ali jednostavno, trebalo se ići i u teretanu, trebalo se raditi više, što ja sad uvek kažem da treba tako raditi,
jel iz rada izađe u porno, mislim, morate da imate i talenta, normalno. Da sam ja i mnogi u mojoj generaciji radili više, sigurno da bi postigli dosta više. Ali jednostavno, eto, od svih igrača, svi smo mi nešto napravili, ali nisu to karijere kakve su trebale da budu u većini slučajeva. A kada je ta teretana u pitanju koja je danas postala nekako redovna, je li ta Ja ne pričam teretana kao teretana, tegovi i to. Ja pričam o... Tada je bilo s klekovima, o radu na sebi, na mišićima, na to. Ja, znate kako, ja i kad kažu kondicioni trener. Kondicioni trener u Lučanima danas dalje ne postoji. Nemojte da mi pričate o kondicioni treneru. Svaka čast, treba možda za oporavak, za ovo, za ono. Danas dalje ne postoji, čovjek je prodao par igrača u Englesku, u Arabiju, ovde, onde. I mi pričamo o tome, ja ne podcenjujem. On treba možda za neke stvari. Mi imamo kondicionog trenera. Pa dobro, svi imaju. Mislim. Svi imaju. Ali ne možemo da kažemo, je, fali to ili to je obaveza. Pa nije obaveza, nekad to nije postojalo. Pa se igrao fudbal. Ali okej, okay, sad je novo vreme, 21. vek, ja pričam i meriš sad igračima, znaš kako diš. Možda je to otišlo i preterano, tehnika, ne znam, var, sve. Fudbal nije više kao što je bio. I sve ja to razumem, pa ni život više nije kao što je bio. Ali pričam o kondici, tad sam pričao ne o teretani, teretani, nego bukvalno ono, trbušnjacima, ne znam, dopunskom radu, što kažu, visećoj lopti u to vreme. To je trebalo raditi. Da, svi pričaju da je to visećoj lopta bila mnogo ozbiljna stvar, mislim. Pa to je sad ozbiljna stvar, nego ljudi ne rade. Njima je smešno. A pogledajte, groj igrača u mlađim kategorijama ovako ne zna da skoči kako treba. Da, to je vrlo zanimljivo. E, to sam teo da vas pitam, gledajući srpske ekipe i gledajući ekipe, a neću kažem iz celog sveta, ali od Evrope preko Latinske Amerike i tako dalje, moje mišljenje skromno, sad možda se varam ili ne, da mi definitivno tehnički zaostajemo. Mi smo nekada važili kao za Brazilce i tako dalje, to je bilo pre 54 godine i tako dalje. Međutim, danas kad gledam taj prijem lopte i te stvari, meni tu nešto smeta. Ne, ne. Sad ću vam reći, ne zaostajemo mi u tehnici. Mi zaostajemo u brzini razmišljanja. Vi ne možete da mi kažete da je Silva, ne znam, Fernandez brzi. Ne, naravno. Ali oni brzo razmišljaju. Ja objašnjavam svim igračima, i veznim igračima i svim. Danas dan je, ja pričam sa Docićem, na primjer, koji je kapiten ovde, ikona kluba, da kažemo sve. Luka Stojanović, ti igrač. Oni nisu brzi, ali oni kad razmišljaju brzo, kad im je dan, mi dobijamo svakoga. Kad oni uspore, onda vuku celu ekipu. Tako isto i hoćete da mi kažete, Tadić je brz. A igrao je u Southamptonu, igrao je u Ajaxu, igrao u Fenerbahçe, igra svuda. Zašto? Zato što je preinteligentan. Znači, mi ne možemo da pričamo, naši igrači su tehnički super obučeni. Evo, pogledajte reprezentaciju. Koji igrač kod nas u reprezentaciji ne zna da igra fudbal? Od Sergeja, od Tadića, od Živkovića, od Ilića, Makse, Lukića, ne znam da ne preskočim, koji tehnički nije obučen? Svi. Ja. Ali kod igrača, to se posebno vidi kad se igraju, recimo Zvezda kad igrala prve godine u Ligu šampiona. Ma ne, to ne gledamo. Tamo je druga dimenzija. Evo, jeste videli Partizan sad. Hoću da kažu da Pantić ne zna da igra futbol. Dajem primjer. Da. Jedan od obučenijih, ali jednostavno brzina futbola je druga dimenzija. Ja kad sam pričao o Liverpoolu pre, kad je došao Klopp, dajte mi jednog igrača, Salah, ma ne, dajte mi još jednog igrača koji je majstor tu bio. Ne, sve su bili trkači, znaju da igraju, ali ne majstori. Jedino kod Guardiola je ostalo, ali opet imali ste i mnoge igrače koji tu trče, bore se, rade za ove što su majstori. Barcelona, prošlo vreme, Iniesta, Xavi, Messi, jel tako? Mi svi volimo taj fudbal, ali taj fudbal se igrao brzo. Oni su bili majstori da je gurnu, da razmišljaju. I drugo, oni nestaju. Kod nas vezni igrač stane. Oni nestaju, oni uvek traže prostor. Ne može da se igra fudbal peške. Ne može. To je jednostavno tako. Morate da tražite prostor, dubinu, da se otvarate kad date loptu pomerice. To se radi od 12. do 15. godine. Jednostavno to. To je problem i u Čukaričkom danas. Jer igrač ne zna gde trči. Igrač koji je iskusan, ako ne zna gde treba da trči. Nema. Majstori ne postoje. Mislim, ne postoje. Postoje, ali fudbal se promenio. A to, kad se reka da ne zna da trči, je li to problem kod njega ili kod trenera koji treba pa to da mogu? Pa nekad je problem i u glavi, a nekad je problem i kod trenera koji treba da napravi trening i taktiku u odnosu na igrače koje imaš. Ja se ne bavim trenerskim poslom, ali trener koji radi uvek isto, ne može da radi isto. Zašto? Doći će
neki igrač koji je brz doći, a neki koji je spor. Ti moraš da napraviš na isto mesto. Kad igraš sa jednom ekipom, kad igraš sa drugom. Opet, to je trenerski posao, treba da priprema utakmicu. Pa ne možemo isto igrati sa Zvezdom i sa nekim drugim. Ili s Partizanom i s nekim drugim. Jedna od stvari koju ja, kad su domaći igrači u pitanju, koje meni smeta je činjenica da tu posebno govorimo o igračima sredine terena i odbrani igrači. Imam utisak da kad igraju glavom, da oni žmure. Jer ne mogu da verujem, to je ta čuvena druga lopta, tako, ne mogu da verujem da čovjek koji je sam jednostavno ne gleda gde igra glavo. Ne možeš uvek da se razumemo. Ne može, ali ja uvek pomenem malog Voju Serafimovića koji to ima. Kad mu ide lopta na glavu, onako vidi gde je slobodno, on pogodi. Ali pomenem i ove druge koji nemaju, većina njih. Svi jure na loptu samo da bi skočili, ali to je, ja vam opet kažem, to je i škola i sve od toga se počinje i tu ako se zaostane malo, onda je nije lako nadograditi. U kom periodu bi trebalo deca da se uči tim? Evo sad, klinci, to su manji kreću sad. Pa ja mislim, od 13-14 godina već oni treba da rade to. Mislim, pre toga treba da rade koordinaciju, tehniku, već šta. Stvarno ne znam, ja se ne bavim time. Ali dobro, ali ovako gledam, čovjek iz fudbala, to. Tako, ja mislim da već 13-14, da već 15 godina oni treba da dođu na neki nivo. Malo nedostataka da imaju do 16, evo, nama je Cvetković 16 godina, tako? 16. Namestilo mu se, ušao, dao go. Znači, mi sad ne možemo više da pričamo, treba da uči. On i dalje treba da uči, tako je, da radi, što je normalno. Ali on treba da ima minimalni broj nedostataka sada. Što mislim i da ima. Tako je. Ne, ali uopšte taj prijem lopti, sad pričamo generalno o svetu fudbala, prijem lopti glava dole, ja to ne razumem, mislim. Da, se ja ne razumem glava dole. Ja iskreno kažem, imam dete koji igra fudbal 15 godina. Znači, ja njemu uporno objašnjavam, on nije brz. Ali mora brzo da razmišlja. Glava uvek mora da bude gore. Uvek moraš da imaš rešenje pre nego što dođe lopta. E, to je fudbal. Da. Ali da bi to mogao da radiš, ne moraš da imaš tehniku da primiš tu loptu, a ne da se boriš sa njom i da gubiš vreme. Tako je. Ma svako ko tri dodira ima, to je već teško. Evo u Engleskoj gledamo svake nedelje utakmicu, je li tako? To je brz fudbal, eksplozivan sve. Ali to je vrlo zanimljivo. Oni, ja znam da ste od uvek pričali da je poenta da dovodite brze igrače, jer danas bez brzih igrača objektivno... I opet pogrešim, ne dovedem brze. Pa, dobro, ali to je, ali jednostavno danas bez brzih igrača, još ako zna nešto, pa to je fenomenalno, mislim ono. Jer ja, baš ta Premier Liga, tu ima puno brzih igrača koji su vrlo diskutabilni po pitanju znanja. Tako znaje. Je, ali fizika im je plus tu u toj ligi. Kakva je situacija kod nas sa naše teritorije? Jel imamo mi brze igrače? Iako mi genetski baš ne spadamo u brzu naciju. Šta znači brz igrač? Mislim, oni... Brz igrač, ako nema tehniku, on će teško da prođe. Proće u nekim osrednjim klubovima koji se brane i... Na kontru možeš da igraš. Tako je, da kažemo, na kontru što... ali brz igrač. Ti moraš da imaš tajming kad kreneš. Znači, lupam, ako pričamo o bočnom igraču, ako je on sa bekom tu... On mora da oseti kad treba da krene da pobegne. Iako je brži bek, on je u prednosti jer je okrenut ka golu, da kažem, polu. Uvek je u prednosti napadač. Je li tako, u odnosu na odbranbenog igrača? Ako ima dobru kretnju. Ako nema, mogu i ja da skinem da ga čuvam. Evo recimo reprezentacija Srbije na primjer. Mi generalno, mi imamo nekoliko brzih igrača, ali mi smo generalno sporija reprezentacija. Ja mi kad igramo u špicu sa Mitrovićem, Tadićem i Sergejom Milinkovićem, ali dobro, tu su onda ovi Kostić i Ne bih da pričam o tome. Ja kad sam bio u reprezentaciji pričao sam, nisu hteli da me slušaju za mnoge stvari, otišao sam, hvala, doviđenja, ništa loše, bilo super. Ja kad sam pričao da mora da se igra brz fudbal, da mora i taj Maksimović, Gudelja smo zvali koji se vratio iz Kine, nebitno. Ako nemamo baš brze, bar ćemo imati fajtere da bi ovi napred mogli da iskoriste to što mogu. Ali, stvarno ne ulazim u to, imali smo šansu za evropsko, nismo iskoristili, ja se povukao i otišao. Za mlađe kategorije smo vraćali igrače. Prvi taj Samardžić koji je sad došao, mi smo pričali o njemu tada pre, opet kažem, 5 godina i sa ocem i sa njim koji je talentovan bio tada i vratili smo mnoge i Lazetić i kompanija su nastavili to da rade i Pixi Dika, svi ne znam ko to radi, ali opet kažem, ja sam u to vreme, ako se sećate, išao ka tome da vraćamo te igrače i te brže od, ne znam, da probamo da mentalno ojačamo mlađe kategorije i meni kao direktoru tada nije bio cilj da mlađe kategorije, ne znam, ako uspeju da osvoje nešto, to je super. Cilj je da mlađe kategorije izbace igrača u A selekciju. To mora da bude cilj. Zašto? Džabe nama svetsko prvenstvo ako ti igrači sutra ne izađu. Ima ih sad iz te ekipe dosta, ali opet se mučimo. U kom periodu ste već bili u reprezentaciji?
Srbije. Korona kad je bila 2020. To je 2020. Da, Norveška, Škotska, to Liga nacija. To protiv Škotske je neverovatno kako ste izgubili. Pa nije neverovatno. Mi smo pobedili Norvešku tamo, odigrali smo stvarno jednu fenomenalnu utakmicu. Mislim, fenomenalno. Pobedili smo ih lako. Iako su bili produžeci, mi smo ih lako pobedili jer smo igrali dobro. I desila se Škotska gde se desilo neigranje Kolarova, nedolazak nekih igrača zbog korone. Neki su došli tad, neki. I mi smo se već prerano se radovali. Igrači su bili pobedili. Pobedili smo Norvešku, Škotska je lagana. I onda smo primili taj gol kako smo primili, izjednačili u 90. I mislim da nas je sve Bog kaznio Mitrović, koji je najbolji igrač, tad bio je promašio penal. I imalo je zbog čega, imalo je razlog. Ne bih ulazio u detalje, ali imalo sigurno razloga da Luka Jović koji je bio odstranjen, pa vraćen, da gol u 90 nekom minutu, a onda Mitrović koji je najbolji promaši penal u petoj seriji. Ja stvarno verujem u sudbinu, sve to, ovaj, da je ne treba izazivati. Mislim da nas je Bog tad kaznio, pokazao, ovog ste odstranili, evo, daće go, a ovaj je najbolji igrač promašić. To je moje mišljenje, opet, možda nije realno. Isto tako Sergej kad je ušao u Norvešku i dao je go ili dva, ja se više i ne sjećam. Ali nebitno, pričam, bilo je dobro, znate kako, mi smo protiv, posle Norveške svi bili bogovi. I u javnosti i u svemu, jer niko nije očekivao da ćemo mi pobediti Haaland i sve posle svih tih utakmica. Drugo, mi smo menjali sistem u 3-5-2, što je normalan sistem za našu reprezentaciju. Ako vi nemate desnog spoljnjak, levog spoljnjaka, kakve treba za četiri, pa morate da promenite sistem. Evo danas svi menjaju. A mi smo ga promenili, ja sećam, protiv Rusije u Rusiji na prijateljskoj utakmici. Ili Ligi nacije, sad slagaću vas šta je bilo. I igrali smo lep fudbal. Mi jesmo izgubili tada, ali smo se skupili, ono, korona je bila, skupljaj se u Rusiji. Tako da bilo je dosta problema, ali sam ponosan na to što smo bili, što smo uradili. Vlahović, Pavlović su tada došli u reprezentaciju, vraćani, Gudelji, mnogi. Nebitno da ne pričam sad, e, tumba, ja sam ovaj i onaj. Ne, svi su, ja to gledam svi zajedno. Kao što sam gledao Portugal kad smo pobedili, svi su zajedno. Tako i Mađarsku kad smo izgubili, svi zajedno. Znaš, ljudi kad kažu, e, ja sam, pa šta si ti? Tu je niko nebitan u reprezentaciji. Ti igrači vrede po 20, 30, 50 miliona. Ko je bitan? Bitno je ako je dobro okruženje, se napravi dobra atmosfera i da se to radi. To Hrvati nam pokazuju non stop i mi treba da idemo ka tome. Evo sad je vrlo popularna Saudijska Arabija i puno para koje se daje igračima. Kako vaše mišljenje o tome? Pa ja mislim da će oni dobiti u nekoj budućnosti neko svetsko prvenstvo, verovatno 2030. posle Amerike. Kao što sam pričao i za Ameriku, da ne preskočimo, da mislim da će Amerika da ide još, što se tiče fudbala, tiče baš gore, kao i što ide. A Arabija, oni sad uzimaju te zvezde. To je nekad bilo i u Kini, sećamo se. Ali opet, oni jure, koliko čitam novine i sve to, svetsko prvenstvo. Ako ga dobiju, možda će oni da probaju da uzdignu malo fudbala, koliko će uspeti, to ne znam. Sa novcem, da. A koliko će to trajati, opet, to je sve pitanje. Mislim, će biti logično, pošto FIFA najbolji odnose, to jest najslabiji odnos ima sa Evropom i Latinskom Amerikom. Prema tome, oni jednostavno gravitiraju ka Aziji, ka Africi, mislim da će verovatno dobiti u nekom periodu. Pa ja isto mislim da će posle Amerike oni dobiti to svetsko prvenstvo. Što je normalno, ako imaju uslove sve. Da. Iako se priča da su kandidati najveći u suštini, pošto će biti 100 godina od prvog svetskog prvenstva, Urugvaj, Argentina i te latino zemlje, ali pitanje je, dobro, to ćemo da vidimo. FIFA je, ljudi ne kapiraju da je FIFA ozbiljna korporacija. Preozbiljna. UEFA i FIFA. Preozbiljna. Kako gledate na to? Ne interesuje. Iskreno. Ne bavim se tim. Ja imam svoj deo posla kojim se bavim, to je ovde, tako da stvarno ne bavim. Ne, više gledam sa aspekta biznisa, jer oni su zaista ozbiljne firme i oni su fenomenalni prema savezima. Oni toliko para daju i pomažu. Oni pomažu svima, tako je. Ja stvarno i u savezu kad sam bio, ja sam išao tamo na te odbore, ne znam, nije izvlačenja, ali ovaj, stvarno se ne bavim, jer ima generalni sekretar koji se bavi, predstavljaju već ljudi koji se bave time. Ovaj, ali to su baš ozbiljne firme, ozbiljne korporacije, ozbiljan biznis. Još jedna stvar je vrlo zanimljiva. Bili ste u jednom trenutku i sportski direktor AEK. Da, kažem. Igrali ste svoje vreme. Kako je došlo do toga da... Iskreno, 2018. maj mesec. Opet me je zvao prijatelj odavde, Darko Šušnjar. Zvaćete moj jedan prijatelj iz Grčke. Ja kažem, dobro, računam igrača. Zove me i kaže, jel bi ti bio sportski direktor AEK-a? Ja kažem, stvarno, ja ne planiram. Tu sam.
posle sat vremena me zove drugi iz kluba koga ja poznajem. E, predsednik hoće da se vidi s tobom, ovako, onako. Ja kažem, ajde da vidim ja s mojim predsednikom, pa ćemo pričati. Naravno, ja i Gale smo seli da se ispričamo. On kaže, idi porazgovaraj, pa ćemo videti. Ja sam otišao dole, ispričao se s njima. U prvi mah, lep razgovor, dobra vizija. Vratio se ovde i nikad neću zaboraviti. Gale mi kaže, idi probaj, pa ćeš se vratiti. Tako je i bilo, ja sam otišao, ali bio je tamo Bajević, igrači Livaja, Ćosić. Uspeli smo da uđemo u Ligu šampiona, pobedili smo Celtic, pobedili smo Nikolićev, kako su se zvali, da li Videoton ili... Oni menjaju imena. Fehervar, tako da. Da, ali da. I ušli smo u Ligu šampiona, što je bio abnormalan uspeh, evo i sad nisu uspeli, to je 15 godina, ali ja kad sam video kako to funkcioniše, jednostavno sam rekao, izvinite, moram da idem. Njih kao da ne interesuje da prodaju igrača, da zarade neki novac, da urade nešto. Mi kad smo ušli u Ligu šampiona, ja se sećam jednog igrača, neću ga pominjati, doveli su, on nije ni igrao nigde. A mi ušli u Ligu šampiona, ili ćeš dovesti pojačanje, ili nemoj dovoditi ništa. Okej, da dovodimo igrača koji je igrao, pa pogrešimo, i to poštojem, svi mi grešimo. Ali su doveli igrača koji 6 meseci nije igrao, na primjer. Liga šampiona. Grk. Meni je to sve... I onda sam ja odšao kod predsednika kuću i rekao, idem. Gde ideš? Pa nemoj, ja dovedem skauta jednog kluba, nebitno iz Evrope, da gleda naše golmana i kažem, treba mi karta za skauta, pošto smo mi imali naše godišnje karte. A moraš zoveš predsednika. I to je sve bila priča. Sputavanje. Ne daju vam da razvijete biznis. A ja sam i onako živac, čao, doviđenja. I onda sam otišao. Mislim, bilo je lepo, ne mogu ja da kažem. Ali nisam mogao da se nađem tu s njima u poslu. Jer moja vizija je da klub koji radi, pravi rezultate, mora i da prodaje, da pravi novac. Ne može samo gazde da upumpavaju. To je moja vizija fudbala. Biznisa. Većina fudbalera ima ozbiljan problem kada je u pitanju završetak karijere. Ali ne u smislu završetka karijere, već kako uložiti pare koje su zaradili tokom igranja fudbala. Kako su vaše iskustva po tom pitanju? Sad ću vam ja kažem, ne, ja sam pecao ribu, pa Marko Mišković je naišao, pošto on tad bio u Zvezdi s mora, ja nikad neću zaboraviti, ja pecam ribu, a on izlazi, šta radiš, pecam ribu, hajmo u Beograd, ajmo. Tako sam ja došao u Beograd i pratio Zvezdu. Šta raditi? Oni koji imaju novac, treba da imaju neke svoje savjetnike ili već rodbinu, nebitno. Gde uložiti, uložiti dobro. Da li ćete pogoditi, to je sve pitanje. Jer novac kao novac ništa ne znači, on se troši. Prolazna stvar, mislim, ne znači, znači, bez novca ne možete ništa, ali prolazna stvar, jednostavno možete da uložite kao neki naši fudbaleri što se desilo, uložili su velike pare i propali. Morate da pazite, naravno. A posle karijere, šta raditi, ja sam tad imao cilj da ću biti ili menadžer ili sportski direktor. I ja sam ka tom cilju išao od početka. Nikad nisam imao cilj da budem trener, jer to me stvarno ne interesuje, to ne bih volio, ne znam, ne bih izdržao dole pored terena, verovatno 5 minuta. Ja kad odem da sednem na klup, ovako da sedim, ja se tresem. Jer i ne vidim ništa dole, iskreno. Tako da mislim da igrač treba da zna pre kraja šta će raditi. Mislim pre kraja, kad ono dođe kraj karijere. Ne znam nešto puno igrača koji su sad neke biznis strane napravili. Znate šta, daleko toga da ih nema, ali... Biznis, evo, Mihajlo Pjanović radi biznis, fudbal i ne gleda. Tako je. Kolarov je u nekom biznisu, ali opet ide ka tome da bude sportski direktor, što sam mu i ja u razgovoru par puta poslednjih rekao, ipak si imao zavidne karijere, ili si trener, ili si direktor. Ili poslednje je menadžer biti. Jel' tako? Mislim, u njegovoj situaciji, kažem, ipak igra u velikim klubovima sve. Pjana, čujemo se, Vitakić, ne znam, oni su u svetu, Vlada Mirković u svetu, svi su... Vlada Mirković je tu naj... Da, ali on je bio, bili smo svi zajedno u Zvezdi, zato pričam. I svi smo ostali prijatelji. Neko je u ovome, neko je u onom, bitno je biti čovek. Vida, opet hteo je da se vrati ovde, nije uspio, opet je u svetu gradnje neke, ja mislim, ako sam dobro čuo... Jeste, oni takođe tu, da. Da. Pa i Stanković, mislim. Deki, da. Ali dobro, Deki je i u sportu, ali je našao ljude koji mu se bave time. Ne, naravno, pa ne radi on to, mislim. Pa to je inteligentno uradio. Mislim, kad ljudi imaju dobrog savjetnika ili nekog ko sebe u porodici ko može da te posavetuje, to je super. U jednom trenutku povratak Vidića je bio dosta, kako bih rekao, ne znam kako da upotrebim taj izraz, bio dosta interesantan u cijeloj priči. Kako vaše mišljenje o tome?
Mislim, on je čovjek, prvo, vidit će, dosta zatvoren za medije, dosta dugo da, nazvan. Da, da, on je zatvoren tako ceo život, da se razumemo. Ja sam s Vida odigrao prvu utakmicu sa mnom na Kipru. Lala, Vida, ja, ne znam ko je bio Vitak, Gvozdenović, uglavnom nebitno, ta generacija. Protiv Omonija, sećam se. Mislim da mu je to bila prva baš utakmica. Vida je takav dečko. Vi od njega ne možete da vidite, da sednete. Kad sednete s njim, vi ćete se ispričati oko svega. Ali Vida je dečko koji je zatvoren čak i za medije i ovako porodičan neki život. Mi smo ranije, ono, kad je bio Lala, ajmo, u Zvezdi kad smo bili, pa idemo proslave, titule, ne znam ni ja, neka proslava, mi smo uvek bili tu svi zajedno, da kažem, ali Vida od kad je otišao u Rusiju, pa u Englesku, napravio preozbiljnu karijeru, naravno, i svaka mu čast. On je od tog trenutka se malo promenio, ne mislim promenio prema nama ili nešto, nego verovatno prema medijima, nije hteo da izlazi, da se eksponira i to. Što je meni to i na neki način i normalno. Da, ali u trenutku kad se vratio ovde, on je bio u startu, mislim, ja sam onako pričao sa strane i gledao, on je bio potpuno osuđen na neuspeh, jer je bio, uopšte bila nejasna njegova misija ovako sa strane. Pa ja stvarno to nisam gledao, ja sam tad popričao jednom s njim, oko celokupnog toga, i ja sam rekao i njemu, ja da biram između tebe i Džajića ne mogu. Džajić mi je bio predsednik, ti sa igrač, tako da, šta se desilo tu, zašto nije, zašto jeste, šta se izdešavalo, to je druga priča, nije za ovo. Ja stvarno ne znam cele detalje da bi mogo da pričam nešto. Pa ne, više ovako sa strane gledam... Pa i pre Vide je bilo, sećate se izbori pa su pukli. Tako je, Bjeković. Tako je, tako. Tako da to su dešavanja druge vrste. Ne, više u smislu da imam utisak kao da je on na neki način, neću kažem, iskorišćen. Ali znaš, on se pojavio... Nije njega niko iskoristio. Ko je njega mogao da iskoristi ako je sam došao, sam otišao? Ne, ali u njegovom smislu, ne mislim da neko drugi, nego, znaš, ti se pojaviš tu, budeš tu, nismo sigurni šta hoćeš, hoćeš nešto, nećeš i nemate više. Ja ne mislim da je Vida odustao od svega, ja mislim da je on to probao, osetio i da će sačekati svojih 5 minuta možda u nekoj budućnosti. Da, da. Ako je već probao, možda i neće, možda mu se... Ne znam, ne mogu da ulazim, stvarno, nismo se videli posle toga da bi se ispričali oko toga. Ali mislim da je oslušnuo, da je hteo nešto. Ja ne znam, u razgovoru s njim, ja sam video njegov plan, naravno, on je sportista, on je hteo da uzdigne kao što ide. I on je svestan u tim stvarima da je on faktički, kad uđeš na mesto predsednika Saveza, ti ulaziš kao političar faktički nekim. Da. Mesto predsednika Saveza je, po meni, političko mesto. Jer ti ne možeš da funkcionišeš bez države, bez svih tih, ne znam, ministarstava, svega. Pa je li tako? Ti si deo sistema i tako, to završi. Tako, deo sistema i mislim da je on bio svestan toga. Što se povukao, ne znam, nismo pričali oko toga, ali ne mislim da je on otišao i da se neće vratiti. To je moje mišljenje. Vidjet ćemo, u krajnjoj liniji... Ne ima vremena. Velika ličnost i baš onako, što bih rekao, dobar imidž za srpski fudbal, sad o tom potom. Sve stoji, opet ja kažem, Džajić kao predsednik, to je jedno od najvećih imena u srpskom fudbalu, je li tako? Pored njega je došao Nedimović koji je opet bio ministar. Opet ja kažem, to je sve, meni je Fudbalski savez ministarstvo. Pa realno, vi tu predsednik, pa predsednik po meni, najbolji predsednik bi bio Milija Babović. Sad će mnogi mi reći zašto. Pa uspešan privrednik, voli fudbal. Dajem primer, dao sam ime jednog čoveka s kojim sam ja prijatelj i koga ja mnogo cenim. Zašto? Jer on bi se bavio sponzorstvima, radom saveza. Predsednik ne treba da se bavi terenom. Terenom se bave direktori, treneri, selektori, svi. Predsednik je čovek biznismen i koji možda ima neku viziju. Pa i Vida je na neki način biznismen. Ovi ljudi, ovaj Bane Nedimović, bio u ministarstvu nekom, treba da radi to. Džajić, bio veliki igrač. Ali predsednici Saveza, po meni, su biznismeni koji treba da prave novac. Kao što UEFA, FIFA, rekli smo, oni prave novac, daju. Treba još naći sponzore, raditi na tome, na imidžu Saveza. Fudbal je ozbiljan biznis. Pa evo, ja stvarno u zadnjih, ne znam koliko godina, ok, imate Deja u Crnoj Gori, imali ste Šukera, kratko jedno vreme, da kažem, kakvo ime u Hrvatskoj. Ima još tih igrača koji su bili predsednici, ali u suštini gro svetskih klubova su predsednici ljudi koji su neki biznismeni, firme, ili ne znam nija. Ja mislim bar da je tako. Ja ne znam kakve situacije u ostalim savezima. Vidimo sve uglavnom stariji ljudi. Sad, možda s te strane bi možda trebalo budu velika imena, ali neću kažem da se slikaju daleko od toga, ali da oni budu neka vrsta imidža, da ljudi iza njih
koje oni naprave prave pare i tako dalje. Ali moguće da ta varijanta isto ovaj... Ja ne znam, meni je normalno. Predsjednik Čukaričkog, on je čovjek koji je biznismen, koji voli futbal, igrao je futbal, razume se u futbal. Znači, ja njemu ne mogu da kažem, ovaj igrač on nije. Možemo mi da pogrešimo malo u svemu, ali ne mogu da kažem, sad ja mogu da igram. Tako isto predsjednik Saveza mora da se razume i ne mora, ali mora da biznismen bude. Tako. Po meni, ozbiljan biznismen. Pričali smo o tome, dakle, kad ste završili karijeru i tako dalje, kako ste polako ulazili u taj svet fudbala. E sad, vi radite na mestu sportskog direktora. Da. Sad tu isto ima nekoliko različitih varijanti šta u stvari treba da radi sportski direktor. Imamo tu englesku varijantu koja ti menadžer. Sad ja ne znam više, da li vam se sviđa ta varijanta gde čovjek koji je trener dovodi igrače? Znate što mi se to ne sviđa? Ne sad zbog mene. Ne, pričamo o tome da vidimo. Evo, ja ću vam prosto dati odgovor na to pitanje. Trener, može da bude trener mjesec dana i onda da dođe drugi. Je li tako? I oni će to, ovaj hoće svoje igrače, ovaj hoće svoje. Vi morate da imate putanju kluba. Kako će klub da funkcioniše i kuda će da ide. Kad dovodite igrača, vi uvek možete treneru da date kako hoćeš igrača tako, evo, dva igrača, tri, izaberi. Nikakav problem. Ali vi i vaša služba koja to radi, mora da mu da opcije. I da on izabere, hoću, neću. Treba mi krilo, brz igrač. Tako je. Vi date opcije, za to treba ozbiljan scouting, ozbiljan rad, ozbiljan sve. Ne možemo mi da pričamo, Guardiola, Ferguson. Ljudi, to su druge dimenzije. Pa što Nemci to ne rade? Italijani, šta? Svi bi, ali ne može da se dođe na taj nivo. Pogotovo u Srbiji ne može da se dođe na taj nivo. Sad ćete vi meni da kažete da će Bahar da bude ti menadžer. Ne, on će biti trener. I svako će u Srbiji biti trener. I treneru treba dozvoliti svoju želju. Ja bih najviše voleo da trener kaže 11 i mi svi da se složimo. To je super. Ali, ako treneru treba uspeh. Ja pričam sa faze Čukaričkog, stavišta Čukaričkog. Treneru treba uspeh, nama treba uspeh, ali mi živimo od prodaje. To mora da bude svima jasno. Pitaju me, zašto su prodali Badamosi? Pa zato što nije hteo da ostane, kraj priče. Hteo je, ali ako negde dobiješ 500-600 hiljada, ovde igraš za 5-6, pa on rešava neku svoju egzistenciju. Je li tako? Tako da to su neke stvari u koje ja ne ulazim, ne čitam komentare, što mi je najbitnije, jer uspešan čovjek u Srbiji je najgori. Znači ovde, da li će da vam napravi neko put, stadion, uspeh u Ligi šampiona, on je najgori. I ja to onda ne bavim se time, stvarno, Srbin ne voli da drugi uspe i to je tako. I to će uvek biti tako. Dobro, mislim da je ta priča s komentarima mnogo loša stvar i stvarno ko ozbiljno shvata društvene mreže i u ozbiljnom problemu. Ja, meni je sreća, nemam društvene mreže. Imao sam u jednom periodu, pa mi žena zabranila. Komentare ne čitam. Učim ju, decu da ne čitaju. Zašto? Svaki vaš uspeh, oni će predočiti u neuspeh. Retko će neko reći, ja ću uvek da kažem svaka čast. Pa jel ja treba da... Meni nije jasno, na primjer, ljudi su zavidni. Ja ne mogu da budem zavidan na TSC što je bio ispred nas, jel tako? Već oni su jedno vreme bili iza nas, pa smo mi ispričali. Pa sad su ispred nas, pa pričamo. Znači, mogu da gledam gde ja grešim da bi išao dalje. Ljudi misle sa... Ne znam, posle 10 godina rada, mene i Galeta, pa ja mogu da odem danas. Pa ja i Gale smo postali porodice. Oni ne shvataju kako funkcioniše ovo. Kaže, ovaj ukrovom, ovaj ono, ovde se sve zna, ovde sve je otvoreno. Ovde se zna kako radi i kako funkcioniše klub. Vi ste u posljednje vreme, kada govorimo o transferima, ja mislim, vi prodajete najviše igrača. Pa zato što smo ušli da mi se bavimo. Pardon, i to su postali vrlo ozbiljni transferi koji su već postali normala, jel da? Mi se bavimo tim. Jednostavno, mi moramo da se bavimo tim. Jer svaki taj igrač koji ode, meni je drago što se desilo ovo sa Đoletom Petrovićem golmanom. Ko je se to nadao? Jesi ja nadao? Pa naravno da nisam. Nadao sam se da će napraviti, ali nisam se nadao da će za godinu i po dana iz Amerike otići u Chelsea. Nisam se nadao da će Nikola Petković otići, pa ne veze sa B ekipom, osvojiti tamo prvo mesto kod njih i da oni tako krupno računaju na njega. Nisam se nadao, mislim nisam, nadam se ja na sve to, ali opet kažem. Priželjkujemo. Priželjkujemo, tako je. Mićović da će otići i već braniti par utakmica, otišao je onako, da bude treći golman. A tu je, da bude prvi.
Znači, mnoge stvari se ne nadate pa se desi. Ali se bavite, radite, nudite vaše što imate. Vi samim tim pomažete klubu, igraču, državi. Da ne pričamo nama. Svi koji tu rade, pa ozbiljne su plate u Čukaričkom, ozbiljan fond novca mesečni treba da bude zarađen da bi ovaj klub funkcionisao. Ljudi kažu, je prodali za 5 miliona, uzeli oni. Smešno. Čovjek u minusu. Mislim, ja to ponavljam bez veze, ne zbog njega, neće on plakati. Ali pričam, mi se bavimo nekim drugim stvarima. Mi hoćemo trening centar, hoćemo stadion, da se izdignemo još više. A kako ćemo se izdići, to ćemo pokazati. Ali ono što je čudno, vi ste prethodne godine imali neku vrstu saplitanja, iako ste hteli svoje pare da ulažete, znači vama ne daje opština pare i ne znam nija šta, nego ste non-stop imali probleme po tom pitanju. Pa imali smo probleme i mislim da iskreno sada i sam predsednik rekao to u razgovoru sa gospodinom Nedimovićem i ljudima iz Saveza, predsednik je rekao da nam izađu u susreti sa tim dozvolama i da nam pomognu. Šta mogu da nam pomogu? Jer vidi da ako vi ubacite 30 miliona stranih para, je li tako? I na to dajete plate igračima, pa vi plaćate porez državi Srbije. Ne uzima niko pare, plaćate porez. Ako mi plaćamo između 1,5 milijuna i 2 miliona poreza godišnje, pa to je super, jel tako? Za državu, za te igrače, sutra penzioni sistem, za sve. Pa valjda je normalno i da nam se izađu u susret, mi smo hteli i hoćemo i dalje ćemo uz pomoć Fudbalskog saveza, Bože zdravlja, država da nam izađe u susret sa tim stvarima koji su neophodni, papirologijom i svim, i pomoći. Ako može nešto da, napravimo konačno jedan stadion lep, trening centar i onda da se još bolje razvijaju igrači Čukaričkog i čak to je za decu, nije za nas odrasli. Taj trening centar priča. Gdje treba bude taj trening centar? Je se zna već ili... Kongrap. A šta se dešava sa tamo? Ništa, je li tako? Pa evo, mi radimo na tome, pokušavamo da ako uspemo da... Mi hoćemo da platimo to, da iznajmimo, da treniramo to. Tu imaju tri terena i ne znam šta se dešava. Nema tu puno lokacija gde se ne dešava ništa, zbog toga pitam. Tako je, ali ovo je blizu lokacija i onda, kažem, Košutnjak ovde ipak može da se napravi lepo. Od koliko godina klinci treniraju u Čukaričku? Evo, moj treći sin je počeo sa 7, ali u suštini od 8. Od 8 godina. Je mislite da je to mnogo rano ili ne, ili kako, ili u sklopu onoga se vremena menjaju? Obično idu u školice fudbala pre toga. Nije ni... Opet kažem, rano. Može da bude rano, ali mi već kad imamo tu neku bazu, i dogovor s ljudima imamo, opet kad budemo imali više prostora, više terena, naravno. Ali treba decu od početka, mislim, rano. Rano je ako vi trenirate svaki dan. Ako vi stavite 2 do 3 puta, da se, više se oni tu igraju, edukuju. Kako gledate na to, da li zbog toga što su deca počinju ranije treniraju, da su nekako češće povrede u tom ranijem uzrastu, što ranije nije dešavalo, recimo, i to, Boga mi, ozbiljne povrede. Čemu je tu problem? U genetici, u sistemu rada? Ja ne bih mogao stvarno da kažem sistem rada, to je svuda slično. Znači, ne može niko da mi kaže da u Srbiji tipa sistem rada. Mi smo učili, išli smo u Salzburg, tamo ovamo gledali. Dobro, gledali smo vratno kako radi drugi, tako. Gledali smo sve, tako da ne vidim, kod njih se ne povredi, a kod nas da se povredi. Možda i podloga i tereni. Dosta se menjaju veštački tereni. Evo sad su počeli hibridi, travnati koji nisu dobri. Ja sećam ranije kad sam bio u Savezu, kad mi pošalju teren gde igraju neke omladinske selekcije, ja bi plakao. Neću da komentarišem koje, ali bi plakao. I onda vi očekujete da budu... Ne, mora da se povrede. Mi smo nekad igrali na šljaci. Ali se znalo, igraš na šljaci. Tvrdo, tvrdo. Sad već sve je lakše njima, da kažem. Sve je drugačije. Fudbal se promenio dosta. Dobro, ali ljudi ne kapiraju da treba ulagati, da mora da se održavaju stadioni. Ja se ne sjećam da smo mi imali povrede kad sam ja igrao fudbal u Lučanima. To možda bude mehanička povreda. Možda malo istegnuće. Ligamenti su tad počeli da... Tad su počele povrede ligamenta. Čulo se za njih. Da, čulo se za njih. Ne, gledam klince, ono, 6-17 godina... Ali ja gledam i te kopačke nove i sve to novo. Sve je to neka druga dimenzija. Možda ima i do toga. Mislim, ne mogu da pričam, ali možda im... Su nekvalitetni ili kvalitetni? Pa ne znam, mi smo nekad imao 2 para kopačke. World Cup i Copa Mundial, je li tako? Da, dobro sećam. Gazi. I po meni najbolji. Sad već to je plastično i drugačiji krampon, drugačije sve, ne znam, ne mogu da ulazim. Mislim da bi taj hibrid možda mogao da bude rešenje, pošto ja ne znam ove štaku što vi mislite, meni se uopšte ne sviđa ta podloga. Ni meni se ne sviđa ta podloga, tako da... I prosto ne mogu da verujem da u Srbiji, ali mora da se održava to, to je problem, mislim. E, hibrid, mislim da je Partizan i Zvezda su stavili. Jeste, da, dobili su to, da. Mi mislim da ćemo dobiti sledeće godine, takav je neki plan. Dok uradimo, nismo ni tražili sad,
jer moramo da uradimo tribine da bi moglo da ne da stavimo hibrid pa mašine da prelaze preko njega, zbog toga nije rađeno sad. Kada budete renovirali stadion? Ako budemo sve završili, ja opet se nadam da ćemo. Ako budete završili, bilo bi logično da radite po sistemu da sutra tu možete da igrate Evropu? Ne, pa to zato i radimo. E sad, aj sad, pošto kad pričam s ljudima, niko ne može precizno mi kaže. Šta je potrebno da možete sutra, recimo, da igrate za Ligu šampiona, ok, u redu? To su specifična pravila. Pa i ovde su pravila oko 8.000 i nešto mesta. E, to me zanima. Znači, mora da postoji šta? Tako je. Koliko mesta prilazi, mi imamo problemi tog puta. Jeste. Sve je oko toga, ali samim tim, ako vi napravite to, znate šta, ovaj put, ja ne verujem da je to nekad ucrtano ili ne znam šta, to je put koji vodi tu, svuda okolo imate puteve. Mislim da to nije problem. Evo, mi pravimo ovde parking, je stvarno, sve ćemo da sredimo, ovaj prilaz, restoran, hoćemo sve da napravimo, ali najbitnije je da stadion funkcioniše sa tih oko 8.000 mesta, da možete da igrate sve kvalifikacije, ne prvo, drugo kolo, ko sad, što mi možemo jednu, a druga mora tamo. Tako da mi stoji dosta u tim stvarima, to Dijana Petrović zna najbolje oko toga, oko tih pravnih stvari. Dobro, iako je to neki šablon, ja znam, oni, kad smo bili u Luksemburgu i gledamo ovaj stadion u Leskovcu, recimo, oni su čak slični, slične forma. Pa jesu, i TSC ima stadion od 4.000, pa su im dozvolili. Ali je stvarno lep stadion. Da. I bolje da dozvolite i to, nego da ne znam gde igraju. Pa ne, nema razloga, ako postoje sve prostorije koje su neophodne za to, a UEFA po tom principu stvarno insistira na masi stvari, onda nema razloga da se ne dopusti ako nema određeni broj. Ali čudi me, kad već praviš stadion, pa napravi tako da možeš sutra i da možda igra reprezentacije i sve u krajnjoj liniji. Možda se nisu nadali. Moguće. Dakle, sve u svemu, kada je u pitanju fudbal danas, dakle, jedan ozbiljan biznis je to postao, tako? Tako je. Preozbiljan. Šta je potrebno da čovjek bude u celoj priči? Znači, da oseti to ili... Ili možda recimo, mislim, situacija u Srbiji je dosta specifična. Ja znam kad vam postave pitanje kao da li planate budete prvi, ljudi ne kapiraju da ovde mogu da budu prvi Zvezda i Partizan i završena priča. Znate kako, ja sam pričao u početku o budžetima. Ovde svi pričaju o budžeti. Evo sad igraju Zvezda i Manchester City. Je li tako? Ovi milijarda, sigurno da ima razlike. I mora da ima. Ne možete vi, ja ne mogu da kupim igrača od pola miliona, miliona eura. Ne mogu. Ima ko može. Čak i TSC danas može. Mi sponzorstva imamo... Mene prvo sad kad su pitali, kad sam pregovarao s nekim klubovima, koliki vam je tiketing? TV prava, šta da kažem? Šta znači 300, 400, 200 hiljada, 100 hiljada? Šta znači tim stranim klubovima? Oni se ismeju. Oni od toga žive svi. E onda, znate, to su stvari koje mi treba da poboljšamo u budućnosti. Mislim da mora da se smanji liga, to je u budućnosti. Nemamo kvalitet za ovakav klub. Da bi bilo još bolje, još jače. To je moje mišljenje koje kažem uvek. Ali opet vidjet ćemo, vreme će da pokaže to šta i kako. A mislim da, što se tiče ovoga, morate da imate prvo da vidite igrača, morate da imate ozbiljnu omladinsku školu i morate da imate nos za biznis. Osećaj za taj biznis. Meni je nekad propadne transfer, nekad ne, ali jednostavno ja guram. Moram, od toga klub živi, od toga svi živim. Da li je Vladimir Tijašević posle ovoliko godina zadovoljan sa celom pričom koja je do sad odrađena i po pitanju i karijere i života i posla? Pa vidite, da vam kažem, po pitanju karijere manje više moglo je da bude i ovako, jer sam zadovoljan, ja sam u tom sportu upoznao milion ljudi. Zato treba svi da idu na sport. Druga stvar, što se tiče posla, mi smo do juče, vi se dobro sećate, imali dve slačionice, dve kancelarije i jedan teren. To je istina. I vešta koji stoji. Sa svim tim smo uspeli da uzmemo kup. 7 godina lupam, igramo Evropu, možda i 6, 7, 8, ne znam ni ja više. U grupnoj fazi Lige konferencija prodali gro igrača. Evo, malo se proširili, pokušavamo da idemo dalje. Mislim da je za Čukaričke ovo što je urađeno prevazišlo klub, vidite koliko zaposlenih, svi su tu, da je Dragan Obradović napravio sistem koji funkcioniše. Ja sam naučio mnogo od njega. Što se tiče privatnog života, imam 3 sina, suprugu, moja porodica je okej, mislim, sestra, zet, svi ostali,
Tako da ja s njima najviše i vremena provodim kad nisam ovde i ovako. Kumovi, prijatelji, svi su tu uz mene, tako da sam tu prezadovoljan, da kažem, na taj način. Oni koji su otpali, otpali su i neće se vraćati. To je tako u životu. Uvek treba biti lepo sa svima, ali obrišete i nastavite dalje. Pošto se naš program gleda dosta i u celom svetu i posebno među našim ljudima u dijaspori, što bi se reklo, da li možda imate neke ideje koje se tiču eventualno saradnje sa nekim našim biznismenima u inostranstvu ili da li možda bilo nekih takvih pokušaja? Pa sa biznismenima nije bilo pokušaja jer oni su otišli tamo, ljudi rade, verovatno možda u nekim kasnijim godinama će možda odlučiti da se vraćaju, da ulažu, da ovako onako. Ali ovaj, dosta ljudi iz dijaspore pričamo o igračima, oni nama nude neke naše, jer znaju da smo mi ti koji hoćemo da vratimo, koji, baš juče mi je stigla poruka od jednog dečka iz Amerike da imaju jedno dete. Nisam, rekao sam u ponedeljak da se čujemo, sutra imamo utakmicu od 18 godina koje od našeg čoveka dete igra dobro tamo futbol, pa da vidimo. To kontaktiramo stvarno sa svim. Dakle, u tom smislu ste potpuno otvoreni. Da, mi smo otvoreni za sve. Znači, bukvalno od Amerike preko Evrope do Australije. A ja sećam kad smo sa Zvezdom išli u Australiju, nas je sačekalo sigurno 5000 ljudi na aerodromu. Svaka utakmica je bila puna, ljudi vole. Pogotovo Zvezdu, Partizan, da kažem, Vojvodinu, to su veći brendovi, što smo se mi izdigli, TSC. Evo sad Pazar radi, vidite, vraćanje Ljajića, ne znam koliko igrača doveli su, Sumu, dosta igrača, opet da ne preskočim. I oni pokušavaju i gledate, navijači, njima su navijači fanatici, vraćaju se i svaka im čast na tome, tako da ja volim to kad su navijači, kad ima svega, jednostavno ovde nema, ali nadam se da će u budućnosti biti. Nadam se da vam je bila više nego interesantna priča koju smo vodili sa sportskim direktorom Čukaričkog Vladimirom Matijaševićem, sjajnim fudbalerom koji sada dosta uspešno pliva u ovim novim vodama kao sportski funkcioner, ako mogu da upotrijem taj izraz. Puno pozdrav naravno za sve naše gledaoce širom dijaspore.